Majka, sin ti dobio povišicu i sposoban sam za kredit. Jao, ljubi ga majka. To je moja krv, sine moj, mi kupiš nove gume. Nema to nam se bonkiks. Bum, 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 ne papu. Babi na nemake. I majki kupiš novi miks. Ti pravi koh. Što bre, još jednog sina nisam napravio. S kim da rađam, pijem duro jedno. Sine, i kopa mi treba da pukam. Baba, daj malo da kucnem. Moje! Gdje ćeš bre, hoćeš na babu i oca da mi se izmetneš? Majka bre! Pa da plaknem grlo samo. Ne može. Evo ti pa pivotu, ajde. Kada ću ja da budem sposobna za kredit? Oče moj. Čekajte bre ljudi, pa kredit za stan sam uzeo. Pobegnem od vas, se spasim bar malo.